Dobro jutro i dobrodošli. Danas je školska slava. Čestitamo svim školarcima, srednjoškolcima, studentima. I oni slavi i obeležavaju Svetog Savu. A, boga mi, i domaćinima kojima je danas krsna slava. A slavit će se danas u svim školama, između ostalog i u osnovnim školama Njegoš i Radoje Domanović. Pozdravljam moje goste, Dušicu Tričković, direktor osnovne škole Radoje Domanović i Bojana Krstića, direktora osnovne škole Njegoš. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Dušice, je li Sveti Sava i obeležavanje Svetog Save najznačajniji datum u životu i radu jedne škole, ili kod vas to tako? Da, da. Sveti Sava je najradosniji pravoslavni dan u životu i radu škole. Pored Svetog Save, naravno, i Vidovdan i dan škole, ali ovo nam je baš slavski i najradosniji dan. Kako ste vi planirali danas da obeležite, sem što ste poslali lepe pozivnice na sve adrese? Hvala. Ja moram se zahvalim i prijateljima iz osnovne škole Car Konstantin, koji su takođe, kao i vi, poslali ručni rad, lepu pozivnicu i hvala im zbog toga. Pa kao pravi domaćini spremamo slavu cele godine. Pozivnice su takođe deo rada naše sekcije, naših đaka, uz podršku nastavnika i bibliotekara škole. U prepodnevnim časovima održat će se odeljenske proslave Svetog Save i tu će doći i roditelji, bake, deke, naravno svi učenici koji su pripremili prigodan program u skladu sa današnjim danom. Naš cilj je u stvari jedinstvo, što je na neki način i jedan od postulata Svetog Save, tako da smo u mnogim odeljenjima, odnosno razredima, organizovali razredne proslave. Cilj je, znači, jedinstvo čitavog razreda. Prvi razred će zajednički proslaviti svi roditelji, svi učenici i svi učitelji koji predaju u prvom razredu i tako ćemo u nekoliko razreda, ne baš u svim. U popodnevnim časovima, u 16 sati, je glavna centralna akademija kada nam dolaze gosti i naravno opet akademija koju su pripremali nastavnici. Jako nam je važno da našim učenicima damo primer na taj način što će videti sve ugledne ličnosti i bivše učenike naše škole, a i poznate Nišlije, od gradonačelnika, naravno do penzionera, ali doći će nam i književnici, i glumci, i sportisti, i svi ugledni građani, kažem, koje imaju učenici prilike da vide preko televizije, ali ne baš da se i druže tako uživo. E, dobro. Bojene, kako će biti obeležen Sveti Sava kod vas u školi? Pa ćemo onda pojedinačno o mnogim stvarima koje su se izdešavale u ovoj sezoni 2019-2020. Kako vi obeležavate slavu đačku? Na identičan način, kao što je rekla Dušica, nama ovog jutra na nivou razreda učenici proslavljaju Svetog Savu i svojim roditeljima prikazuju svoje programe koje su spremili sa svojim učiteljima i razrednim starešinama, a u 10.30 je svečano rezanje kolača i akademija koja će se održati u sali. Malo čas jedno pitanje, ako smem, koje je postavljeno Dušici, pa da se nadovežem oko značaja Svetog Save. Sveti Sava danas ima, ova proslava ima dvojak značaj. Jedan iz ugla prvog prosvetitelja i prve osobe koja je uvela školstvo u srpstvu, a druga iz ugla pravoslavlja za sve one učenike, roditelje i zaposlene nastavnike koji su pravoslavne veroispovesti. Svetosavlje se danas brani, a branilo se kroz istoriju stalno, da ne gubimo vreme kroz 500 godina opsada od strane Turaka, da se uništi Svetosavlje, 40 godina komunizma i ateizma, gde je bio novi udar na Svetosavlje. Danas, na jedan mnogo maskiraniji i perfidniji način, takođe imamo atak na pravoslavlje i Svetosavlje koje moramo očuvati. Kako? Kroz Noć veštica, a ne Svetog Luku, kada decu učimo da je to samo običan maskembal, a polako im uvodimo neke praznike koje su njene. Kroz Crni petak, gde pozivamo ljude, ili Black Friday, na sniženje u prodavnice, pa se pomamimo i zaboravimo svoje pravoslavne vrednosti. Kroz prestojeći praznik,
koji dolazi sad u februaru, gde se mnogi pozivaju da slave Svetog Valentina, a ne Svetog Trifuna, zaštitnika vinogradara i praznih vina, pa bi trebalo da poručimo i roditeljima i deci, poštujte tuđe, ali volite svoje, volite se svakog dana, nek vam dan zaljubljenih bude svakog dana, a u februaru proslavite Svetog Trifuna i odvedite decu u crkvu. Dobro, ne bi da polemišem, Bojane Krstiću, ali dan zaljubljenih je opšte planetarni praznik i generalno Svetog Valentina imamo mi u našem pravoslavnom kalendaru. Apsolutno. Ne tog datuma, nekog drugog, ma nek se vole, nek se ljudi... Živimo danas Savindan. Ali jedna stvar je interesantna za Noć veštica. Zašto Noć veštica? Kada imamo naše poklade koje su po običajima identične i... Ajde, kruna poklada je zapravo i na kraju spaljivanje te veštice uoči Vaskrsa, je li tako? Da. Dobro, da se vratimo mi na neke stvari koje su obeležile ovu godinu. Oprosti, dušice, kad smo ovaj sa Bojanom, konačno park za našu decu je bicikliste, motocikliste za učenje saobraćajnih propisa, radi puno parom. Tako je. Mi smo uporni bili u toj nameri, evo, 2017. i konačno je saobraćajni park osvanuo u svom punom sjaju. Ostaje još par semafora koje treba postaviti, hoćemo čim se prolepša vreme. Tako da sam i ja i predstavnici gradske vlasti koji su dolazili u školu pozvali sve škole da koriste taj saobraćajni park za svoju saobraćajnu sekciju, kao i komšije koji mogu i u popodnevnim časovima i za vreme vikenda dovesti svoju decu u taj deo parka, jer je ono za opštu namenu, ne samo za učenike osnovne škole Njegoš. Jer dolaze ljudi? Kako to izgleda? To je ono što me posebno raduje, a da bi bilo još ugodnije, mi smo desni deo tog parka koji je godinama bio zapostavljen preuredili u jedan zabavni deo parka gde dok roditelji čekaju, imaju klupice, deca koja se neće voziti su dobila tobogane, klackalice, ljuljaške i od ovih dana dva nova venjaka gde u hladovini našeg parka od dvorišta mogu da sačekaju decu koja se iz zabave vozikaju na tom parku, a i uče ono što je svakodnevica u saobraćaju, jer nam je saobraćaj postao mnogo ozbiljniji, mnogo je veći broj automobila, a deca su aktivni učesnici kada dolaze u školu. Bez obzira da su pešaci, da dolaze biciklima, rolerima ili električnim trotinetima koji su sve češći i jako brzi, a treba poznavati pravila ponašanja u saobraćaju. Uz to mi pripremamo u vrednosti od 1.700.000 dinara jedan kabinet za saobraćajnu sekciju gde ćemo teoretsko znanje takođe pružiti deci, jer praksa bez teorije, ako ne znaju pravila ponašanja, onda džaba sva ta vožnja na tom parku. Takođe, iako se to nalazi u našoj školi, opet pozivam sve direktore, svu dečicu iz grada, naravno ne u toku nastave, kad su i oni na nastavi i mi, ali posle nastave, vikendom ili u toku nastave, kad se dogovorimo da mi ne koristimo taj saobraćajni park, da je svima u gradu Nišu otvoren i da se svi jave, ima mesta za sve, napravit ćemo plan, mi ćemo ove godine biti domaćini i opštinskog i okružnog takmičenja i spoznavanja saobraćaja, pa treba se uvežbavati, a ako ćete bolje uslove za vežbanje domaćinskog parka, zato, drage kolege, draga dečice, izvolite, ima mesta za sve. Da, baš sam htela da se nadovežem i zaista veliki poduhvat kolege Bojana. Do zadnjih godina smo imali velikih problema oko organizovanja takmičenja šta znaš o saobraćaju, pogotovo kada je poligon u pitanju. I svi direktori, sigurna sam, a ja posebno, radujem se ovom velikom projektu i velikom angažovanju da se ovo takmičenje predstavlja svega organizuje na najbezbedniji način, ali zahvaljujem se na pozivu da koristimo i kao vannastavnu aktivnost. To je jedan od vidova međuškolske saradnje i zaista je odličan oblik za saradnju. Pa ne znam da li vi, ali pre 40 i više godina taj park smo koristili svi mi i dolazili, ne samo kad je reč o takmičenjima, nego i ovako imamo čas, odlazimo grupno, to nam je bio kao izlet, idemo do osnovne škole Njegoš u saobraćaju
saobraćeni par, tamo nas čekaju bicikli i ostale stvari, tamo su nam nastavnici govorili. Bilo je zanimljivo. Fali vam jedan automat za kafu, čajeva i slatkiše. Kad već se i dolaze, pa ako ono roditelji ispod vejnika. Pokušajte najste sponzora za to. Apsolutno, samo neko oni nama dođu sa svojom dečicom, bit će sve obezbeđeno. E pa sjajno, i drago mi, ali dobro, ovo je Bojane tek početak i tek ta priča treba da zaživi, ali radite vi kampanju vrlo vredno i predano i marketing funkcioniše, tako da verujem da će u 2020. godini taj saobraćeni park biti maksimalno eksploatisan. A sad ću da pitam Dušicu, a posle će Bojan da se nadoveže, da li još uvek od vas važi pravilo da nema mobilnih telefona tokom školskog časa? Da, da, svakako. Već 2 godine, ovo je 2. školska godina, od kada smo u zoni bez mobilnih telefona, funkcioniše i dalje i zaista nam rešava mnoge probleme. Ma dalje moguće. Pa ovo je prilika, u stvari ovo je da doslednost u poštovanju odluke je zaista dobar primer i da za sve ono što je dobro, u stvari treba samo biti dosledan. Kako roditelji, tako i naravno i nastavnici, a i sami učenici. Tako da je zona bez mobilnog telefona i dalje su sve učionice, hodnici i školsko dvorište. Komunikacija među decom je mnogo bolja, čak i sukobi se rešavaju verbalnim putem, naravno da ih ima, ali svi nesporazumi, sukobi rešavaju se ne preko društvenih mreža, nego direktno razgovorom, raspravom, kako kada. Tako da je zaista odličan poduhvat, a vidim da ga prihvataju druge zemlje, kao što je Norveška, jedna zemlja koja ima, tako reći, najrazvijeniji obrazovno-vaspitni sistem. I to je za mene veliki kompliment. Da li, Dušice, to znači da ne može da se desi da na času zazvoni mobilni telefon? I da li to važi samo za đake ili za nastavnike? Za sve. Mobilni telefoni ima je ugašeno zvono i oni su verovatno u školskim torbama. Znači nisu okom nas nastavnika. Tako da zvono ne uznemirava, odnosno ne čuju ni đaci ni ti mi. Jednostavno nema upotrebe, nema opominjanja, ugasi telefon, zvoni telefon, izađi i tako dalje. Nema, tišina je i čas traje 45 minuta. Sljedeći korak, ako dođe do kršenja ove odluke, mobilni telefon ulaz u školu. A Bojane, kod vas kako funkcioniše to? Mi smo doneli odluku na poslednjem nastavničkom veću da u drugom polugodištu ostavljamo telefone u kasetama koje smo pripremili. A to je korak dalje, Dušice. Koje ćemo na kraju, postoji podeljenjima, prvo jedan, peto, dva i tako dalje, redom do osmog, gde će se na kraju nastave, ne na kraju časa, vraćati deci njihovi telefoni. Ja razumem potrebu da roditelji pozovu i da pitaju šta se dešava, ali bolje da pozovu nastavnika ili učitelja nego svoje dete. Također, mobilni telefon ima jednu stvar koja se zove kamera na sebi, koja se jako zloupotrebljava u školi, a slikaju se neretko da bi napravili neslane šale, slikaju decu u toaletima, znaju to da objave na mrežama, tu može doći do digitalnog nasilja. Prema tome, niti im je potreban mobilni telefon da razgovaraju na času, niti da budu dok traje čas na društvenim mrežama, niti da zovu roditelje. Ako nešto gori, ako se neko dete ne osjeća dobro, i ranije dok su bili fiksni telefoni razrednih starešina i učitelj je obaveštavao roditelje da dođe po svoje dete, niti za neki vid zabave, a mali veliki odmor koristi da se malo više druže, da nešto pojedu. A mi pored toga smo rešili da ove godine odemo još jedan korak dalje, a to je da na proleće organizujemo dan bez struje, gde ćemo sa decom napolju obraditi neke igre koje postoje i bez struje, kao što je za devojčice lastiž, školice i slične igre koje su bili najčešći prizor u školskim dvorištima u vreme kad nije bilo mobilnih telefona. Školice. Tako. Neverovatno je kada im predočite neko od tih jednostavnih igara za koje nije potrebna tehnologija, koliko je to njima interesantno i koliko je to zanimljivo i da može bez telefona.
A šta smo mi, Bojana, najviše volili da igramo? Ajde. Trule kobile. Da, trule kobile, ali to moramo. Koje nećemo ovaj put. Igra. Šta smo igrali najčešće u školskom dvorištu? Klikere. Tako je, klikere. Na dva načina. Znači, žmurke, klikeri, lasti, školice, su divne igre koje se mogu igrati. Što, našalio sam se za trule kobile, nećemo stigati. Ma ne, jesmo. Realno rečeno, najviše smo volili. Ja sam mislio na klikere, ali trule kobile. Branili su nam nastavnici te trule kobile, terali nas, se ne povredimo slučajno. E, u ono vreme bilo je teško naći klikir. Kupovali, bili skupo to. Sad gledam kod Kineza, cela ona mrežica, 100 dinara, 20, 30, 50 klikera, koliko, ali nema ko da kupuje i da igra klikere. Oduzimali smo. To da, takmičenje u klikerima. Mi smo igrali na crtu i na keke, sećaš se? Na rupu i na keke. Na rupu i na keke, a to je to, na rupu i na keke smo igrali klikere. Vi, devojčice, niste to igrali. Da, mi smo lastri. Ali upravo je ovaj način da se vratimo pravim vrednostima i pravim, kroz igru, a naša je u stvari odgovornost, nas direktora, nas učitelja, da eto, vratimo se Svetosavskom putu koji je, kako reče kolega Bojan, bio zapostavljen od 45. do 90. godine. Ovo je, već možemo reći, nekako jubilej, 30 godina od kada se Sveti Sava i Svetosavske vrednosti od kada su se vratile u školu. Tako da, zaista, sve te prave vrednosti i tradicija treba je, naravno, negovati, nikako na uštrb novih tehnologija, ali može da se nađe prava mera i da se zaista na jedan pravi način vaspitavaju i obrazuju učenici. Šta mislite o projektu elektronske dnevnice, gde roditelj svakog dana može da zaviri i da pratite ocene, gde nema više ono, nastavnik izađe, ti od minusa napraviš plus i tako dalje, a on se pita posle, kad li dobiti Žiko onaj plus ili Janko, Marko? Da li može da zaživi jedna ideja sada koja se posle ovog nesrećnog slučaja desila, da ukoliko neki dete ne dođe u školu, da razni starešina pozove roditelj istog časa i da vidi zašto nije došao u školu. Da li to važi? Da li može da zaživi? Da, svaki oblik komunikacije između roditelja i škole naravno treba da zaživi, a ukoliko je kvalitetan. Ovaj oblik komunikacije, upotreba mobilnog telefona, naravno da nije poželjan, jer upotreba mobilnog telefona vi u stvari izopštavate nastavnika iz celog problema. Ako dete boli glava ili ima temperaturu ili bilo šta, zašto izopštiti nastavnika? Treba prvo da on sazna, pa on onda da obavesti roditelje. Tako da ta procedura obaveštavanja i komunikacije mora da ima neki red i neka pravila da bi bila pravilna komunikacija i da ne bi bilo nesporazuma. Elektronski dnevnik je odličan način da se roditelji obaveste pravovremeno i blagovremeno. Ne verujem da će ih to udaljiti od škole, mislim njihova fizička prisutnost, jer ima toliko oblika i toliko van nastavnih aktivnosti gde uključujemo roditelje, od otvorenih vrata, od predavanja roditelja učenicima i nastavnicima. Tako da mislim da je ovo efikasniji način nego što je tradicionalno vođenje dnevnika i kao i svaka promena, naravno, da je kod nekih kolega prisutan i otpor, ali to je naravno u početku. Inače, elektronski dnevnik skraćuje vreme unošenja, skraćuje vreme administracije, što je i dobro. Ostaje nam više vremena da se suštinski bavimo učenicima. Bojane, vaše mišljenje o elektronskom dnevniku? Ja vidim elektronski dnevnik ne crno-belo, već svetlo i tamno-sivo, jer on ima svoje prednosti i svoje mane. Prednosti svakako ima u samom softveru gde ažurira izostanke, gde vam oba ponudi završnu ocenu, gde apsolutno pokazuje koliko je ocena učenik dobio u toku dana. Tako da ova nerealna situacija koja postoji u srpskoj prosveti, da imamo, po mom mišljenju, govorim iz svog ugla, prevelik broj odličnih učenika i vukovaca, no što to pokaže završni ispit.
tako da vi ne možete da imate dobrog učenika sa dvojkama i trojkama koji poslednje nedelje dobije 8 petica u istom danu i postane odličan. Već se vidi jedna ocena po danu, odnosno jedna ocena po času. Ako imate taj čas jednom nedeljno, ne možete znatno u poslednjoj nedelji popraviti učeniku ocenu, već ona biti realna u toku školske godine. Ima toga da roditelji manje dolaze da se raspitaju o uspehu, siva strana koju već vide od kuće, ali upravo ovo što je rekla Dušica, škola je jedna živa stvar i samo školstvo koje se menja. Kako se menja društvo, tako se menja i školstvo. I ogroman broj radionica, edukacija, rada sa roditeljima upravo se koristi da nadomesti nedostatak onog samog klasičnog roditeljskog sastanka o kome se mnogo ne govori uspeh, jer oni uspeh već od kuće znaju. Već se govori o nekim raznim problemima ili divnim stvarima koje treba pohvaliti, ali živa reč je živa reč i roditelji treba stalno da dolaze u školu i da razgovaraju sa nastavnicima oko preporuka za dalje napredovanje učenika. Nije bitno samo da sazna kakav uspeh ima i koliko ima opravdanih. To će vidjeti od kuće. Također, ono što je uvek bio problem kada dođe vreme, to je sad lepša strana isto e-dnevnika, kad god dođe vreme pred raspust, mnoštvo zapisnika, zaključivanje ocena, knjižica treba da se uradi u školi i treba ostati ceo dan ili u toku radnog dana. Uvek ide ono pitanje, ja smem da odnesem dnevnik kući, odgovor je ne, po zakonu se dnevnik ne izlazi iz kući. Jer sada je dnevnik 24 časa sa nastavnikom. Dakle, kada dođe kući posle nastavničkog veća, on može da sedne i da odmah da napiše zapisnik od svoje kuće sa same sednice. Ne mora da iznosi dnevnik, to je poverljivi dokument, i ne mora da rizikuje bezbednost oko nošenja podataka. Također, nad tim dnevnikom dobra stvar što stalno postoji kontrola nad gledanjem od strane pedagoga, direktora, ministarstva. Ne može nastavnik bilo šta da upiše, da se tamo ne upali crveno svetlo, da mi ne vidimo da nije u redu. Tako da je kontrola mnogo veća uvek na svi, program je takav na svim dnevnicima odjednom, što je također jako dobra stvar što se tiče elektronskog dnevnika. Još jedna dobra stvar se desila u poslednjih nekoliko godina, to mi iz medije primećujemo i ja, takozvani školski aktivizam. Nikada više akcija, nikada više priča i smatramo da treba i u buduće tako da bude. Organizuju se školice, škole bez nasilja, sekcije, dramski pripremaju pozorišne predstave, organizuju humanitarne akcije, akcije čišćenja, to je u više navrata. Zatim, vi ste bili deo jednog evropskog projekta, ali tako? Dakle, svaka škola, čini mi se da je nekolicina škola u Nišu, 5-6 prednjači u tome, između ostalog i vaše dve, upravo tim vanškolskim aktivnostima koje su definitivno jako važne i za budućnost te dece, za uključivanje u taj aktivizam, za socijalizaciju i sve ono što nam danas stoji kao neki izazov i neko breme, a to je i ti mobilni telefoni, i to otuđivanje, pa i socijalne razlike. To ste vi školskim uniformama pokušali koliko toliko da ublažite. Ajmo malo o tim vanškolskim aktivnostima da joj govorimo. Zaista je jako važno vratiti se u školu. Ne samo za nastavu redovnu, za obavezne aktivnosti, već kroz mnoge sekcije, mnoge van nastavne aktivnosti, obeležavanje značajnih datuma, negovati zajedništvo roditelja, nastavnika i učenika. Na taj način u stvari vraćamo poverenje u školstvo i na taj način se bavimo jednom najvažnijom stvari koja je inače i moja misija, a to je podizanje ugleda prosvetnog radnika i podizanje ugleda škole. To nam je jako važno u ova teška vremena, jer složit ćete se da je obrazovanje zaista jedna od najvažnijih karika društva. I tim pre je i naša odgovornost da
pre svega vaspitavamo, a i obrazujemo decu u duhu pravih vrednosti. Roditelji, neophodno je, jer smo shvatili da su, neophodni su nam saradnici u tome, nisu oni nikakva tu opozicija u školi i njihove kritike treba shvatiti krajnje dobronamerno. Njihove kritike, odnosno savete, treba shvatiti kao neku polaznu osnovu da se nešto menja, jer oni vide to s druge strane. Naravno, u svakom joj školi imamo i roditelje koji u stvari i ne znaju baš tačno kako bi i šta hoće, ali tu smo mi da ih usmerimo i da naravno i njih edukujemo. Vraćanjem, opet se vraćamo pošto je danas i Savindan, vraćanjem školske slave u škole, možda niste primetili, ali je evidentno da se i krsna slava vratila u domove učenika. Znači, škola daje primer i širi vrednosti i van škole. I to je u stvari suština školstva. Jer mi decu pripremamo za život, za uključivanje u društvenu zajednicu, a to ćemo samo tim povezivanjem i mnogobrojnim aktivnostima zajedno sa roditeljima, čineći ih nekako da nam budu partneri. Jer svaki učenik kada vidi da je profesor, direktor i roditelj na istoj strani, da rade ka istom cilju, i on će biti osnaženiji i bit će sigurno srećniji nego kada čuje neke rasprave ili neke loše, da se nastavnik stavlja u neki loš kontekst. Bojene? Mi smo krenuli baš i ozbiljno da se bavimo prevencijom vršničkog nasilja, jer društvo se baš promenilo od onog posljednog perioda, posle Drugog svjetskog rata, kad se živjelo spokojnije. Posle ovog građanskog rata se živi mnogo napetije i ne može da postoji isti tretman prema učeniku koji dođe iz situacije gdje mu se mama i tata razvode, drugom je baka bolesna, treći se sele, četvrti, desilo se da kreće ili da imaju neki drugi problem u porodici, a peti je došao sav onako osijom, besan i silan jer mu je sve potaman još dobio poveći džeparac. To postaje bure, baruta, deca sa različitim raspoloženjima, sa različitom emocijom dolaze i nisu sva jednaka kada dođu i upravo tu leži problem da dođe do vršničkog nasilja. Nekad se po znacima navoda lečilo, nasilje se lečilo nasiljem. Kada to na nasiljem. Kako? Pa tako što stari učenik izvrši nasilje nad onim slabijim, jer je snažniji, a nastavnik je jači od njega, pa onda dobije batine od nastavnika i tu se mislilo da je kraj. Međutim, problem tog učenika koji je nasilan nije uopšte rešen. Samo je od straha prema snažnijim od sebe prestao tog dana da bude nasilan prema drugima. Šta njega nagoni na nasilje, niko nije toliko ozbiljno otvarao priču. Ono što su nama stari govorili i savjetovali na vrlo jednostavan način, da izbrojimo do 10, da udahnemo kad smo nervozni i da ne reagujemo na prvu, kako se kaže u žargonu. Mi smo aktivirali eksperimentalno jedan program muzikoterapije i mist masaže u školstvu, koja počinje od disanja, smirivanja disanja, zatim obično kod napetosti koja vodi ka nasilju dolazi do grča u spondilodičnom i ramenom delu, tako da učenici u tom odeljenju gde učenik zatraži od svog učenika da taj deo blagim pokretima opusti, pred test, pred ogovaranje, pred zaključivanje ocene, postoji napetost koja također može da izazove nasilje, nervozan sam i treba da odgovaram, da ne ponavljam ili da budem odličan, pa sam onda besan na drugare. I verujte da tu gdje radimo taj, da kažem, eksperiment, naravno, pod blagoslovom ministarstva i ne možemo unositi programe koji i potpisa roditelja, saglasnosti roditelja, apsolutno mogu da kažem da je vršnjačko nasilje u tom odeljenju iskorenjeno i da je uspeh prednjači u odnosu na druge, da umjesto da se bavimo IOP-om 1 i 2 u tom odeljenju smo počeli da se bavimo ozbiljno IOP-om 3, odnosno individualnim obrazovnim programom za nadarenu decu. Tako da ima mnogo stvari u svetu koje daju rezultata. Generalno smo nacija koja se plaši novina. To nikad nije bilo, šta je ovo, šta sad izmišljate. Mi jednostavno ne možemo žmuriti pred problemom i da kažemo da vršnjačkog nasilja nema.
I ima. Ranije se sprečavalo nasiljem od strane nastavnika koji su tako rešavali problem u školi. Danas je to iskorenjeno, toga nema, a ne možemo pred tim žmuriti i pričati pa nama su vezane ruke, ja sad ne mogu ništa njemu. Može se, ima mali milion programa, mi ne očekujemo da će jedan program rešiti nasilje u školi, ali stalnim pretraživanjem inovacija. Vidite, ova deca kada dođu u kući i kada slušaju muziku koja im se servira, koja im baš utiče na nervni sistem. Truje mozak i telo i glavu i sve ostalo. Kada vidite kako reaguje na zvuke flaute, na zvuke violine, na Dragana Lakovića, na Minju Subutu, onda shvatite, nije neko uzalud pravio melodije i tonove koji miluju njihov nervni sistem. Pa tako im je i društvo bilo. Lagano, fino, mirno. Ja ne znam, da li, teško prihvatamo novotarije, to je činjenica, ali ova nova muzika, da li što nismo ta generacija, mislim na pomera mozak, ono tak, kao neka mantra koja te jednolično bije. Pa i ona je ogledalo društva. Minja Subota, Laković, takvo je bilo društvo. Društvo je bilo mirno, bili su mirni tonovi. Društvo je sada ovako, pa da ogledalo nam je i muzika koja nam se plasira. Jao, divno. Imaš 5 minuta, imaš 2-3 minuta do kraja programa. Lepo i zahvalno biti u društvu sa prosvetnim radnicima. Uvijek imaju što da kažu. I drago mi je da ste bili aktivni jako u ovoj godini i poslednjih nekoliko godina. To je deo onoga samo što ste sprovodili, projekat Đačke uniforme. To isto daje rezultate. Da, ali smo više bacili akcenat na uniforme nastavnika, odnosno na kodeks oblačenja i na kodeks ponašanja nastavnika, jer je i škola jedna ozbiljna institucija, pa treba voditi računa malo i o oblačenju. Dosledni smo i u tome, još uvek nastavnici nose svoje lepe uniforme u toku rada, tako da i tu to daje poseban ton i ozbiljnost svom tom radu. Inače, projekat koji ste malo pre pomenuli, projekat Saveta Evrope, upravo se bavi ovim aktivnostima na suzbijanju nasilja, na toleranciji, na poštovanju različitosti, kroz mnoge oblike saradnje, međuškolske saradnje, formiranje vršnjačkih timova, učeničkog parlamenta, tako je. Tako da se zaista, zaista mnogo radi i mnogo se dajemo u borbi protiv nasilja i protiv loših situacija koje su evidentno svuda oko nas, ne samo u školi, nego i u čitavom društvu. I predstoji nam zajednička borba da vratimo ugled i autoritet i školi i onom dobrom učitelju koji je nekada uz lekara i sveštenika bio najugledniji. Bio zakon, najugledniji. To nam je sada najvažniji zadatak. Od srca i vama čestitam školsku slavu. Savindan. Hvala. Svim školarcima, učenicima u zdravlju i veselju da provedete onako kako treba. Prvo školskim priredbama uz himnu Svetom Savi, a kasnije jednom druženju, je li tako? Izvolite, Žiko, izvolite. To radim, to mi je problem popodne, baš spremam jutarnji program, meni je žao, ali jako mi je drago kad od vas dobijem čestitke za Savindan. Bojene, to je to, Dušice. Hvala vam puno, još jednom. Hvala što ste izdvojili vremena, a znam da je sada gužva i priprema već za pola sata, sat vremena kreće. Vraćamo se odmah. Tako je. E sad, imamo jednu vest, ne znam da li pratite tenis, ali stara generacija se ne predaje u Australiji. Spektakularni Vavrenka pobedio Medvedeva, a tipovalo se da Medvedev od te mlađe generacije može da osvoji Australian Open i to u 5 setova. Posebno je bio zanimljiv četvrti set, 6-2, 2-6, 4-6. Medvedev je bio u prednosti i onda se igra u četvrtom setu taj break koji je Vavrenka dobio sa 7-2. Već je bilo mnogo lakše u petom, 6-2. Eto, iznenađenje. Očekuje nas još jedan spektakl. Kirios i Nadal igraju. Verujemo u staru generaciju. E tako, navijamo za Nadala. Aj, navijamo za one koji su džentlmeni na terenu, ne zove divlje i problematične. Dobro, imamo tu slobodu da kažemo za koga navijamo, ali verujem da najveći deo teniske javnosti zapravo i navijaće za Nadala, samo u ovom meču. Ostanite sa nama. E sad ide nešto novo, Van Gogh.